To što je Đilas tražio da mu se ne oduzimaju sredstva, je li to način da se i dalje pljačkaju građani iz Srbije i to oni koji žive u najnerazvijenim područjima? Videli ste model Vojvodine, tamo piše 50% od privatizacije teritorije Vojvodine ide pokrajinskoj administraciji. Pa vam nije bilo malo, nego ste od NIS-a uzeli 90%. A sada treba da namirite Đilasa, pa ćete 50% od privatizacije dati Beogradu. Pa šta da rade drugi gradovi Srbije? Treća privatizacija po visini u Srbiji je duvanske industrije iz Niša. 95% je uzeo Beograd i Vojvodina, odnosno centralna vlast, 5% je ostalo Nišu. Pa gde je tu jednakost? Na što to liči? Kako vas nije sramota da tako radite? U ime radnika Vagonke elektronske industrije Jastrepca vam prenosim da radnici ne samo Niša, nego radnici i u drugim sredinama u Srbiji imaju neizmerene plate. Samo u Nišu 4136 radnika ima plate koje nisu dobili. Kada, predsedniče, ja vas molim da ponovo pomenete narodne poslanike Srpske napredne stranke jer me ometaju u svom izlaganju. Ja znam da je mnogima bitnije nešto drugo, a ne briga za radnike, pa bih vas zamolio da čujete kakve probleme imaju radnici ne samo Niša, nego i cele Srbije. U Nišu 4136 radnika nije primilo plate. Ukupno 93.628 plata duguje država, duguju kolektivi ovim radnicima. Pa vas ja pitam, da li možemo da napravimo, to je pitanje republičkoj vladi, ako je prethodna republička vlada mogla da napravi rešenje propuštenih zarada, za rešenje za povezivanje staža, da ova vlada nađe rešenje po istom principu, pošto je prethodna vlada našla rešenje da se taj staž poveže tako što će da im se prizna svaki mesec kao minimalna zarada, minimalac, i u ovom slučaju sindikati iz Niša i sindikati iz Srbije traže da te plate koje su dužni poslodavci, dužna država da isplati ovim radnicima, da bude po principu minimalca puta 20.000 dinara. Dobroveče, poštovani gledalci, dobrodošli u emisiji Između redova. Čuli smo poslanike iz Niša u Republičkom parlamentu i verujem da je upravo ovo ono što vi očekujete od naših poslanika, da nas na ovakav način zastupaju u Republičkom parlamentu, odnosno da zastupaju interese našeg grada. Nedavno je, odnosno pre par meseci, pokrenut sajt Otvoreni parlament na kome možete pogledati transkripte svih skupštinskih zasedanja i između ostalog videti aktivnosti poslanika iz vašeg grada, a u Medija centru upravo su prezentovani rezultati dakle, aktivnosti niških poslanika, poslanika iz Zaječara i poslanika iz Leskovca. I tim povodom gosti Belami televizije večera su Dragan Đorđević ispred Odbora za ljudska prava u Nišu. Dobroveče, dobrodošli, hvala što ste ovde. Dobroveče. I Marija Mirković, istraživač Otvorenog parlamenta ispred Odbora za ljudska prava. Dobroveče, dobrodošli. Gospodine Đorđeviću, da krenemo od nekih elementarnih stvari. Dakle, rekao sam pre par meseci, je u funkciji Otvoreni parlament i kakvi su rezultati? Kakvo je interesovanje za Otvoreni parlament? Pa, tačnije, sajt Otvorenog parlamenta, inicijativa Otvoreni parlament je još jedan napor organizacije civilnog društva da povećaju vidljivost rada parlamenta, da na taj način jednostavno povećaju i podignu stepen odgovornosti onih koji u naše ime donose najvažnije odluke. I inicijativa Otvoreni parlament takođe ima za cilj i da omogući dodatni mehanizam za komunikaciju građana sa svojim izabranim predstavnicima u najvišem predstavničkom domu u Republičkom parlamentu. Krenulo se tamo negde s jeseni prošle godine i u ovom trenutku se na sajtu Otvorenog parlamenta nalazi oko 160.000 govora republičkih poslanika u periodu od 1997. godine do danas. Kakvo je interesovanje? Pa nadam se da će prosto taj sajt kao zaista izuzetan... Da li beležite broj posetilaca? Na to sam mislila. Biće predstavljena i ta analiza vrlo brzo, jer će se ovakva predstavljanja rada Otvorenog parlamenta i nalaze tih analiza predstavljati jedan put mesečno, takav je plan. Tako da će vjerojatno u nekom od sledećih obraćanja javnosti biti predstavljeno i to. No, htio sam se vratiti na činjenicu da je ovo jedan od zaista
kvalitetnih resursa, pre svega građanima, opštoj i stručnoj javnosti, koje na taj način imaju faktografski poređeno sve ono što su naši izabrani predstavnici za proteklih, evo koliko, 97, 15 godina u najvišem predstavničkom domu radili. Da. U naše ime. Ali hajmo odmah da se orijentišemo na to šta su oni radili u proteklih nekoliko meseci, s obzirom na to da ste vi predstavili zapravo aktivnosti narodnih poslanika od 31. maja 2012. do 31. 12. 2012. godine. I pre nego što, Marija, pređemo na neku detaljnu analizu, da pogledamo sada tabele, odnosno šta kažu statistički podaci. Evo, recimo, Milan Lapčević ispred Demokratske stranke Srbije, broj govora 52, broj replika 10, ukupno obraćanja 62, Dušan Milisavljević, broj govora 43, broj replika 3, ukupno obraćanja 46, Boško Ristić, za sada 0, Zoran Radovanović ispred SPS-a, ukupno obraćanja 24, Slavlju Vlajković i Ivana Dinić u ovom periodu nisu imali obraćanje. Idemo na narednu tabelu. Momir Stojanović ispred Srpske napredne stranke, ukupno broj obraćanja 7. Ljubica Mrdaković-Todorović ispred Srpske napredne stranke, ukupno obraćanja 5. Branislav Jovanović 2. Milorad Stošić ispred PUPS-a 2. Sanja Jefić-Branković, ona je trenutno samostalni poslanik, jedno obraćanje. I Dejan Rajčić ispred Nove Srbije, jedno obraćanje. Marija, kako vi komentarišete ove rezultate? Dakle, vidimo da je najaktivniji bio Milan Lapčević u ovom, dakle, pomenutom periodu. Da, sa 62 obraćanja. Narodni poslanik Milan Lapčević ispred Demokratske stranke Srbije govori u parlamentu dosta o problemima građana Niša. Naime, on je u svom govoru govorio je o izmeštanju pruge, o značajnosti izmeštanja pruge iz centra grada Niša i apelovao je od Ministarstva saobraćaja za pomoć, za finansijsku pomoć za rešenje tog problema. On je govorio takođe o projektu Južni tok i značajnosti raspoređivanja energetskih objekata. Ovaj narodni poslanik govorio je u parlamentu takođe o problemu 5000 niških radnika koji nisu uspjeli da naplate svoje zaostale zarade. Naime, radi se o tome da ti radnici i nisu uspjeli da naplate svoje zarade i usled utuženja tih preduzeća, jer su ta preduzeća u restrukturiranju. Pa je poslanik Milan Lapčević zahtevao od Ministarstva financija da im se isplati ukupno 100.000 minimalnih zarada. Ali i Dušan Milisavljević ispred Demokratske stranke takođe govori o toj temi, ali pre nego što nastavite, samo da pitam gospodina Đorđevića, da li mislite da upravo to što su narodni poslanici govorili o ovom problemu je uticalo na to da se ipak krene sa te mrtve tačke i da su sada ti radnici na dobrom putu da upravo naplate potraživanja od države? Hoću da kažem koliko ima značaja upravo obraćanje poslanicima, odnosno izvršenje problema. Kako da ne, apsolutno ima uticaja, verovatno sinergiju saradnje sa lokalnim vlastima u našem gradu, sa nadležnim ministarstvima, jer prosto poslanici imaju mogućnost da utiču na ona mesta odlučivanja koje se tiču direktno problema. Ove inicijative koje su ova dva poslanika samostalno prosto iznela, takođe može da bude, ja bih bio presrećen kao građanin Niša, da se svi poslanici, svih 12 poslanika, da zaborave prosto partijske boje, tako kažem, i partijsku pripadnost, jer ovo je javni interes svih nas i kad je aerodrom u pitanju i kad je izmeštanje pruge u pitanju i kad je ovih 5000 plata u pitanju, da se onda organizovano kao grupa poslanika pojave ka tim mestima odlučivanja, ka nadležnim ministarstvima, ka vladi i sigurno je njihov uticaj i tekako nije mali. Odnosno, imaju mogućnost da inicijativu usmere tamo gde treba i da utiču. Da, ali svedoci smo da kada su upravo gorući problemi u pitanju, da uglavnom, dakle, poslanici iz opozicionih redova iznose takve probleme, a prosto poslanici iz vladajuće većine nisu baš skloni tome da kritikuju određene stvari u Republičkom parlamentu. Pa, nažalost, to je... Mislite li da će se promeniti nešto upravo u tom pravcu? Pa, ja se iskreno nadam. Jedna od ciljeva otvorenog parlamenta je da prosto fokus javnosti usmeri ka nosiocu te odgovornosti, ka poslaniku. Znači, jednostavno, ponovno stavljanjem rada poslanika u fokus javnosti, mi želimo da podstaknemo dodatno tu odgovornost. Ja se nadam, odnosno ubeđen sam da će se stvari polako menjati kako se jednostavno i naše društvo, kako raste taj demokratski potencijal i svesnost svih nas, sve svih nas, da je javni interes nešto što nema partijsku boju.
Ja se iskreno nadam da hoćemo i da ćemo izaći iz partokratije, koja je još uvek apsolutno evidentno, kako kažem, glavni obrazac ponašanja naših izabranih predstavnika, kojima mi svake četvrte godine damo, eto, na revers i odgovornost i privilegije. Da, pozvala bih i gledalce da se putem brojeva telefona 510-36, 510-37 uključe u emisiju. Dakle, recite nam šta očekujete od vaših poslanika, da li su izneverili ili opravdali vaša očekivanja. Dakle, Marija, da nastavimo sa vašim tim istraživačkim delom. Da. Narodni poslanik Dušan Milisavljević iz Demokratske stranke u parlamentu je izneo sledeće probleme građana Niša. Zapravo, on je govorio o nemogućnosti zaposlenja niških svršenih diplomaca medicinskog fakulteta u kliničkom centru Niš, uprkos tome što oni imaju prosečnu ocenu 10.00. Zatim, ovaj narodni poslanik govorio je, odnosno zahtevao je od Ministarstva zdravlja da se reši problem onkološkog tretmana pacijenata u Niškom kliničkom centru, koji je, kako rekao, pacijenti čekaju na taj tretman i do 2 meseca. Takođe, zahtevao je u parlamentu da vojna bolnica bude dostupna svim građanima i da... Ona jeste to od pre 2 nedelje. Da, funkcionalna kao gradska bolnica. Operacije i katarakte. Da, da. Također, pored ovih problema iz domena zdravstva, narodni poslanik Dušan Milisavljević govorio je o problemu Niškog aerodroma i zahtevao je odgovor na pitanje zbog čega samo avioni inostranih aviokompanija lete sa Niškog aerodroma, a ne i avioni JAT-a. Također, i on se kao narodni poslanik Milan Lapčević zalagao za rešavanje problema niških radnika. Naime, on je od vlade zahtevao planiranje sredstava u budžetu od 2 milijarde dinara za isplatu ukupno 4136 radnika Jastrebca, građevinara, elektronske industrije, mašinske industrije, Niš vagonke i Min inženjeringa. Evo, imamo nekoga na vezi, samo trenutak. Halo, dobroveče, izvolite, u programu ste. Halo, dobroveče. Izvolite. Pa htela bih da se zahvalim pojedinim niškim poslanicima koji su potegli ovo pitanje što se tiče isplata plata radnika koji su otišli iz firme u stečaj, u restrukturiranje i u sve ostalo. Mislim da htela bi na neki način da i vas pitam koliko ste upućeni u sve to, da je prošle godine negde u avgustu mesecu, znači trgovinski sud koji nas je maltene izbacio iz tih firmi, pozvao sve nas da potpisujemo i da šaljemo agenciji pojedine naša rešenja, neka dopise, molbe, žalbe, pritužbe, šta već i sve ostalo. Pa me samo interesuje da li ova država toliko polaže neki značaj za neki Milanski edikt pre 17 vekova koji uopšte apsolutno koji stručnjaci tvrde da nikada nije potpisan, a da se radnicima ne može da isplati ono što je zarađeno, da se nekom reditelju da 1.600.000 evra za režiserstvo za jednu predstavu pozorišnu, to je, mislim, sramota i grota za ovaj napaćeni narod i za ovaj grad. Ja vam se puno zahvaljujem, izvinite. Hvala vama na uključenju. U svakom slučaju, ima indicija da će ovaj problem sa neisplaćenim zaradama radnicima nekoliko propalih niških preduzeća uskoro biti rešen. Koliko ja znam, delegacija iz Niša je danas bila na nekim razgovorima u Ministarstvu finansija, pa očekujemo uskoro rezultate sa tog sastanka. Marija, stali ste kod narodnog poslanika Zoran Radovanović iz Socijalističke partije Srbije. Tako, on je u parlament izložio problem kliničkog centra u kome, kako ste vi malo pre spomenuli,
1500 ljudi čeka na lečenje katarakte i apelovao je za pomoć tim pacijentima. Pored toga, on je jedini narodni poslanik iz Niša koji se bavio problemom iz domena, iz oblasti kulture. Dakle, on je zahtevao od Ministarstva kulture pomoć gradskim čelnim ljudima oko organizovanja 30. jubilarnog festivala Nišvil. Dobro, Slavoljub Vojković i Ivana Dinić nemaju neke govore. Samo da čujemo gadalci. Izvinjavam se. Halo, dobroveče, izvolite. Dobroveče. Izvolite. Treba bi da pitam gospođu, pošto vidim da pretendira za gospodin iz DS, kako je on pokrenuo sad pitanje za radnike elektronske industrije i Jaskarca i tako dalje. Treba bi da pitam tu gospođu da li on zna od kad ti ljudi štrajkuju. Pre koliko godina štrajka, ko je bio na vlasti kad su ljudi štrajkovali u centru i išli pešarka od elektronske prema da, centru. Ja sam... Mene je začudilo samo da gospodin taj iz Demokratske stranke ne pokrene sad pitanje i za ratne dnevnice i tako dalje. Pošto su 4 godine ostali gluvi i nemi, ne bi me sad začudilo, pošto nisu više na vlasti, sad pokreni to pitanje. Dobro. Ja sam ubeđena da njih dvoje odlično znaju koliko dugo se radnicima propalih niških preduzeća duguje i koliko minimalaca, ali oni zaista nisu u toj ulozi večeras, oni samo predstavljaju istraživanja, dakle, ovog sajta koji je nedavno u funkciji, odnosno govorimo o aktivnostima narodnih poslanika u Republičkom parlamentu. Halo, dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Pozdravio bih vaše goste, voditeljku. Ovde je predstavnik asocijacije slovnih i nezavisnih sindikata Predrag Blagojević. Izvolite. Ja bih samo upoznao vaše goste. Lako je govoriti Dušan, ovaj naš predstavnik Niša, pa ta potraživanja su u zadnjih 10 godina. Znači, ja kao predsjednik sindikata imam 60 neisplaćenih ličnih dohodaka. Da, vi se pitate zašto Demokratska stranka to nije uradila? Da, i još jedno pitanje. Dobro. Zašto trenutno radnici elektronske industrije, mi se ne pitamo sada trenutno radnici, 16 meseci platu nisu primili, od kako je imenovan generalni direktor, član Demokratske partije, Božidar Petrović. A on, njegova plata je 200.000. Znate koliko je on novac potrošio za godinu dana? 40 miliona. 18 miliona od naplate firme MP koja ti se ustečaju. Zašto? Odakle njemu novac da plaća privatno obezbeđenje? Država je dala novac sad jednoj firmi da se pokrije radni staž. On ne može platiti agenciju da se uradi. Da. Znači, njemu je stalo do privatno obezbeđenje, a nije mu stalo do radnika. To je već posebna tema, gospodine, interese me, koju ćemo naravno obraditi u narednih nekoliko dana. Da li ste vi zadovoljni radom narodnih poslanika iz Niša? Pa znate šta, narodni poslanik, on je svako je vezan Beogradu. Znači, oni bi trebali svi da su jedine, da nastupaju za interes radnika Niša, regionalna. Da. Znači, trenutno Lapčević pokušava na neki način i taj Lapčević kad je bio na vlasti isto su potraživanja bila. Tada nisu dizali dva prsta da u vladi da se isplate radnicima Niša. Gospodin Dušan... Pa obično se govori u parlamentu kada ste u opoziciji, to dobro da. Znate. Znači, ko je u opoziciji on? Da. Mi ovih dana imamo dopis Branislavu Jovanoviću, svim partijima uputit ćemo dopis, znači tražimo sve isplate. 16 meseci od imenovanja novog generalnog direktora, mi dinar nismo, čak nam nije ni staž povezan, ni zdravstvene knjižice nemamo, mi smo gore prepušteni sami sebi. Da. U redu. Hvala vam puno na uključenju. Naravno da će Belomi televizija ispratiti dakle sve to što se dešava. Da nastavimo sa aktivnostima niških poslanika. Tako je. Narodni poslanik Branislav Jovanović iz Ujedinjenih regiona Srbije izneo je potrebu izgradnje Niške arene koja je neophodna gradu i tom prilikom izneo činjenicu da je još u prethodnom mandatu republičke i lokalne vlasti doneta odluka da se arena gradi i to po odredbama zakona o podsticaju građevinske industrije Republike Srbije, ali da to do danas nije učinjeno. Narodna poslanica Ljubica Mrdaković-Todorović iz Srpske napredne stranke izložila je finansijalno
finansijski problem niških zdravstvenih radnika koji se odnosi na nepotpune isplate njihovih zarada. Ovom prilikom ona je iznala... Da, onda kada je država trebalo 13 miliona da refundira. Dobro, dugovanja kliničkih centara. Da, da je u 2010. i 2012. godini došlo do nenamenskog trošenja sredstava, pa je apelovala u parlamentu za pomoć od Ministarstva financija, Ministarstva zdravlja i Republičkog fonda. I poslednji, odnosno šesti narodni poslanik iz Niša koji je u parlamentu izložio problem građana Niša jeste Momir Stojanović iz Srpske napredne stranke. On je zahtevao u parlamentu preispitivanje sporne privatizacije Niško preduzeća Nisel. Zatim zahtevao je odgovor zbog čega je pokrenut stečajni postupak nad građevinskim preduzećem Građevinar iz Niša. I on je jedini narodni poslanik koji je govorio o niškim medijima. On je govorio o problemu sada već ugašenih niških medija i o problemu nedozvoljavanja da Niška televizija postane regionalni javni servis. Dakle, od 12 niških narodnih poslanika, 6 poslanika u parlamentu izložilo je problem građana Niša. Da. I kada iznesemo, gospodine Đorđiću, sve ove podatke u javnost, kakav će to uticaj imati upravo i na rad, budući rad narodnih poslanika i uopšte na svest građana o značaju funkcije narodnih poslanika? Pa ja sam ubeđen da će to biti dodatni podsticaj i to jeste jedan od ciljeva, dodatni podsticaj poslanika da, kažem, budu još aktivniji. Takođe, sajt Otvorenog parlamenta je uradio neke dve dodatne analize koje pokazuju i da je samim poslanicima, odnosno da u Skupštini neke stvari moraju dodatno da se unaprede, jer ako prosto pogledate činjenicu da je za 6 meseci 103 zakona usvojeno, nisam siguran da su skupštinske službe, odnosno analiza je pokazala da skupštinske službe moraju da dodatno pojačaju svoje kapacitete da bi svim poslanicima svako zakonsko rešenje na adekvatan način pripremila. Mislim, to znači da nije to tako sada? Šta to znači? Koliko oni, koje je to optimalno vreme koje prođe pre uopšte razmatranja određenog zakona? Nije samo stvar vremena, nego prosto i na koji način dolazi ono što je najbitnije za neko novo zakonsko rešenje. Znači, nije prosto nemoguće očekivati da svako od 250 poslanika zna, ima dovoljno znanja i informacija da bi napravio pravi informisan izbor, nego jednostavno neke skupštinske službe moraju da urade neke komparativne analize kako je, znači analizu kako je to u okruženju, da li je to u skladu sa procesom harmonizacije, sa evropskim zakonima i da istaknu one ključne stvari na osnovu kojeg bi neko od poslanika se opredelio, glasao za ili glasao protiv. Ovde apsolutno ne umanjujem nikakav prosto kapacitet, da tako kažem, poslanika, ali 103 zakona za 180 dana, znači 6 meseci, 7 meseci, to je zaista puno. Ali ako krenemo od te stavke, to što ste vi rekli, da li je onda normalno da narodni poslanici istovremeno obavljaju i neke druge javne funkcije i budu poslanici u Republičkom parlamentu? Ne, apsolutno to nije u redu. Mislim, to apsolutno nije u redu jer jednostavno ne mogu da budu posvećeni jednom poslu i ne mogu da budu dovoljno fokusirani. Pa koliko njih se odrekao upravo tih nekih drugih funkcija zarad poslaničkog mandata? Ja nemam tačan podatak. Osim kada je reč o sukobu interesa, kada ih već primora agencija. To je onda opet problem naših predstavnika, odnosno ljudi koji se u ime građana bave javnim interesom. Ali da li generalno mislite da bi ti poslanici bili mnogo aktivniji i u Republičkom parlamentu ukoliko bi se odrekli neke određene funkcije? Apsolutno. Apsolutno, jednostavno to je, mislim, apsolutno, to bi bio pravi, to je prava stvar, jer baviti se javnim interesom u najvišem predstavničkom domu, biti poslanik, to je izuzetna odgovornost i prosto zahteva fokusiranost kompletno. Da li je nerealno očekivati od svakog poslanika u Republičkom parlamentu da komentariše donošenje određenog zakona? Nije ni to za očekivati u ovom trenutku. Ali zašto? Ako je neko zaista prisutan na svim tim sednicama, sluša, bez obzira nije ekspert za određenu oblast, zašto mi, recimo, novinari, imamo problema da dobijemo izjavu od određenog poslanika u vezi nekog zakona? Znači, oni moraju da imaju elementarne informacije. Apsolutno, oni moraju da se odgovore zahtevu javnosti. Ali nije za očekivati da će svih 250 poslanika učestvovati u raspravu i dati, jer prosto i ne postoje to. To nisam ni pitala, ali govorim, da, znači, par elementarnih stvari.
o nekom zakonu. Apsolutno moraju da odgovore. Ali to nije tako sada, to znači. Nažalost nije, da. Nažalost nije. I to opet potvrđuje i ovo čemu smo malo prepričali. Same poslaničke grupe, poslanički klubovi isto moraju, stranke, partije moraju da organizuju rad svojih poslanika. Znači moraju da organizuju da li će... Jedna je vrsta organizacije raditi i delegirati u različite skupštinske odbore prema ekspertizi, prema znanju, prema profesiji. Ali upravo zbog javnosti, upravo zbog komunikacije sa građanima i same stranke moraju da utiču i tekako na svoje poslanike. Da, ali imamo utisak da poslanici naravno glasaju u Republičkom parlamentu po automatizmu, da je to već sve stvar dogovora, da poslanici vladajuće većine, dakle, po automatizmu glasaju. Kada će doći to vreme, kada će poslanici, dakle i vladajuće većine, zastupati isključivo interese svog grada, odnosno sredine, odakle dolaze? Pa, jedna od mogućnosti jeste da mi, kada dođu izbori, odnosno aktivni građani, civilno društvo i mediji, i ta informacija je non-stop prisutna u javnom prostoru i jednostavno upiti kao poslanicima, i kad dođe vreme izbora, i ne samo čekajući, naravno, kad dođe vreme predizborne kampanje i kada počnu priče i bajke, nažalost je to tako bilo, jednostavno ih s vremena na vreme svojim inicijativama, artikulisanim od strane građana i medija, pritiskati da oni prosto moraju da odgovore. I to će se videti. Otvoreni parlament je takođe omogućio još jednu jako važnu stvar, da tako kažem, direktnu komunikaciju građana sa poslanicima putem sajta. Ta pitanja će biti javna, svi mogu da vide koja su pitanja postavljena kom poslaniku i odgovor poslanika. To je još jedan od mehanizama da se cela ova ideja, odnosno odgovornost rada poslanika podigne na mnogo više nivo. Stigli smo do samog kraja večerašnje emisije. Hvala vam puno na gostovanju. Hvala vama, poštovani gledaoci. Vidimo se sutra ponovo od 18:15 sa nekom novom temom. Prijatno večer.